Pravit ćemo belu pileću čorbu. Tu nam je potreban luk, zelen, krompir, belo pileće meso, začini, suvi začin, biber, sol. Najprije ćemo staviti luk da se dinsta. Stavit ćemo luk da se dinsta. Luk smo posolili i da se prodinstao se malo, pa ćemo dodati zelen da se još to sve zajedno prodinsta, pa ćemo dodati meso. Nakon što smo 10 minuta prodinstali luk i zelen koji smo malo posolili, dodat ćemo belo meso na kockice sečeno. To ćemo malo prodinstati, pa ćemo dodati krompir i naliti vodom da kuva. Sada ćemo dodati krompir, kad smo prodinstali malo belo meso, i naliti vodom i staviti da se kuva. Dodat ćemo sad začin suvi. I bibera. Već po želji kako ko voli. Sada ćemo usipati pavlaku i žumance koje smo umutili zajedno i čorba je gotova.